Svečana sala prve Kragujevačke gimnazije bila je prepuna publike. Roditelji i gimnazijalci čekali su da počne priredba koju su poslednjih mesec dana pripremali učenici prvog pet. Najmlađi su u školi, međusobno se poznaju i druže tek 2-3 meseca, ali im to nije bila prepreka da urade nešto što do sada nije uradila ni jedna generacija. Oni su odlučili da iskoriste sve talente koje imaju u odeljenju i naprave muzičko veče. Inicijator cele manifestacije je učenik Lazar Ćirković. Hteli smo da pokažemo da osim gimnazije i učenja i ocena ima nešto više od svega toga, to je društvo, muzika i ljubav prema muzici. Nas 20 učestvuje u ovoj priredbi i pripremali smo sekvence iz serije Ljubav, navika, panika i muzički delove. Kako su ostali gimnazijalci gledali na ovu vašu inicijativu? Svi su bili srećni, kao što možete i da vidite, svi prisutni su tu. Došlo je mnogo učenika i mnogo sam ponosan na sve to. Ste li imali podršku profesora? Bogom, od nekih ne, od nekih da, veliku podršku. Veliku podršku, da. Pogotovo od naše razredne Gordane Vučković. Veliku podršku u pripremanju programa učenicima prvog pet pružila je razredna Gordana Vučković. Ona je zadovoljna idejom svojih učenika i kaže da i pored napornih priprema oni nisu izgubili ni jedan čas od redovne nastave. Prvi razred, tek nekoliko meseci u gimnaziji i prvi koncert. Javan, zvaničan, za sve ljubitelje lepe muzike i lepih stihova. Znači, đaci su uvek motivisani, samo ih profesori moraju malo podstaći na to, a od njih možemo dobiti uvek veoma, veoma puno. Sa časova nisu izostajali, bili su redovni na nastavi, a nadam se da će u budući, ukoliko nedovoljno budu spremni, biti razumevani. Ali mislim da će oni i to stići, jer su sjajni, stvarno sjajni. Učenici prvog pet organizovali su svoju prvu samostalnu priredbu, a sudeći prema njihovom entuzijazmu i idejama koje su pokazali, ovo zasigurno neće biti njihovo jedino pojavljivanje na sceni prve Kragujevačke gimnazije. Jedno je sigurno, pokazali su koliko su složni i odlučni da istraju u svojoj ideji. Iako u školskim klupama zajedno sede tek 3 meseca i još se nisu ni upoznali kako treba, ovom priredbom održali su lekciju iz drugarstva starijim gimnazijalcima. A aplauzi koje su dobili potvrdili su da je ideja za koju su se izborili bila dobra, bez obzira što nisu imali podršku svih profesora.